Startup centar u Pirotu od svog osnivanja radi na osnaživanju pojedinaca i firmi da započinju sobstveni posao. U eri napredovanja IT industrije, u čiji razvoj grad Pirot ulaže intenzivno posljednjih godina, svoje mesto na tržištu sa firmom u Pirotu našla je i kompanija Resolutesa, osnovana 2019. godine. Adrian Dambar sa porodicom se doseli u Pirot, osnovao firmu koja je od troje radnika stigla do brojke 30 programera, pripravnika i mladih ljudi spremnih da uče, koji su na obuci uz mogućnost da nađu zaposlenje. Kada sam osmislio koncept koji ću da unapređujem u Pirotu, bila mi je potrebna pomoć u oblasti zakonodavstva, administracije, započinjanja posla. Od velike pomoći bio je Startup centar koji mi je bio podrška od početka. I danas su tu za sve što mi je potrebno, a aktivno učestvujem u nekim zanimljivim programima koje nude. Kako smo rasli, tako smo nailazili na nove izazove koje smo prevazilazili uz podršku, što je posebno značajno. Resolutesa je formirana 2019. Danas posluje kroz dve firme. Resolutesa koji ima 6 zaposlenih, 4 pripravnika i 5 polaznika obuka na radnom mestu i GreatSoft Evropa koja ima 11 zaposlenih i 1 pripravnika. U posljednje 4 godine Resolutesa dobije značajnu podršku od lokalne zajednice, institucija na nacionalnom nivou. Moram da napomenem da je podrška grada takođe izuzetna. Tu su i programi Nacionalne službe za zapošljavanje koje koristimo. Bilo je bojazni u početku, hoćemo li kroz ove programe odgovoriti zahtevima, ali smo se vremenom dobro snašli. Ova institucija nas je nagradila kao kompaniju koja je u veoma kratkom roku zaposlila veliki broj ljudi. Mlade snage koje su se pridružile Resolutesi i pri kraju su obuka su itekako zadovoljne mogućnostima koje su im date. Ja sam ovde od kraja septembra prošle godine i zadovoljna sam stvarno i uslovima rada i kolektivom. To je jedan mlad kolektiv koji stvarno radi super svoj posao i trudi se da uči svakim danom i trudimo se da rastemo i baš mi je drago da sam deo ovog tima. U početku sam bila skeptična, nisam bila sigurna da li ću da se snađem jer ovo sve novo i nepoznato za mene, međutim prezadovoljna sam. U pitanju cyber security, tako da nadam se da će to biti moj poziv za budući, da ću se baviti time. Ja sam zadovoljna sa uslovima koji su nam ovde ponuđeni. Ono što je dobro je da videti ovoliko mladih ljudi na jednom mestu, u stvari prilika za napredovanje i prilika za učenje. Čini se da je to ono što negde karakteriše ovu firmu. Da, ima nas baš dosta mladih i svakim danom se i ova firma širi. Formiranje IT trening centra inicijalno je poteklo iz saradnje startupa i Resolutesa, što je rezultiralo novim idejama organizacije različitih tipova obuka. Naša ideja za kreiranje tog trening centra jeste bila da napravimo to jedno mesto gde će mladi moći da se obučavaju, stiču neka znanja i kompetencija koja su tražena na tržištu rada. Pre svega smo se nekako skoncentrisali na taj IT sektor. Povezali smo sa ovim startup centrom u kome se sada nalazimo, gde posluje ta IT zajednica i gde smo primetili da je veliki nedostatak kadra upravo u ovoj oblasti, tako da eto preduzimamo neke korake da prosto kroz različite aktivnosti pomognemo kompanijama koje posluju u ovoj oblasti da nađu odgovarajući kadar. Nijedan početak nije lak, nije lako ni održavati svoje mesto na tržištu. Dambar kaže da je osnovao firmu u Južnoj Americi, to bi bio pun pogodak iz ugla velikog broja klijenata koje ova zemlja ima, ali ne bi imao tako dobru podršku same države. Iz ugla podrške institucija bilo bi mnogo teže. Mislim da smo dolaskom u Pirot dobili više mogućnosti. Kada bih imao priliku da ponovo biram, izabrao bih Pirot. Dodaje da je IT sektor u Pirotu potrebno i dalje unapređivati, što je iz dana u dan sve vidljivije, dodaje Dambar.